Danas nije bilo vanrednih subotnjih obraćanja. Sve što je imao i o politici i o svojim televizijskim afinitetima, predsednik nam je rekao preksinoć sa jedne od omiljenih nacionalnih frekvencija. Danas nam putem društvenih mreža poručuje kako voli Srbiju. Juče je rekao da nas svi pritiskaju i da nam nešto traže, ali da ne može da nam kaže konkretne detalje. Sutra će nam reći ko će u vladu. I sve to uvek uz obaveznu dramu, kao da ne može mirno i staloženo u nekoliko minuta, pa da se presaberemo i vidimo šta i kako dalje. Ovako, jedino uvek znamo da je sve teško i napeto. Jasmina Dobrilović o vikend odlukama, ali i o onim dugoročnim. Oni su tu punih 14 godina, a uzeli su i 11. godinu vlasti. I usred teških međunarodnih pritisaka, uvek se nađe razlog za slavlje i svečanost. Tako je bilo i sinoć. Hvala vam, pre svega, što ste mi dali šansu 2016. godine da budem deo vlade Republike Srbije koju je vodio naš predsednik Aleksandar Vučić. I hvala vam takođe. Hvala vam takođe što ste mi dali šansu i primili me u Srpsku naprednu stranku, jer meni je najveća čast i najveći ponos da budem član Srpske napredne stranke, zajedno sa svima vama, zato što je to jedina stranka koja je dala šansu Srbiji. A znamo da je i njoj šansu dao jedan čovek, a ne stranka. Ponosan sam na sve ono što ste vi uradili i hoću da vam kažem jednu stvar. I kada ne budem bio na čelu ove stranke, bit ću zajedno sa vama i borit ću se zajedno sa vama i nikada neću napustiti Srpsku naprednu stranku. I beskrajno vas volim i beskrajno vam hvala na ogromnom poverenju. Hvala vam i na požrtvovanosti, na posvećenosti, na ljubavi koju ste davali Srbiji. Neće je napustiti, kao što vidimo, da ne napušta ni mesto prvog čoveka stranke. Kao da je i važno na kojoj je formalnoj poziciji, kada je sva moć skoncentrisana u njegovim rukama. Ovih dana, intenzivno, iako se nikada sa tim nije ni stajalo, sa naslovnih strana tabloida i u elektronskim provladinim medijima saznajemo da rat na Kosovu mogu da izazovu Albanci, da su batinu Vučiću spremili i Zapad i Rusi. Zapad bi stalno da ponižava i omalovažava Srbiju. U parlamentu isticanje o ljubavi prema šefu i stranke i države, dok se predsjednik zabrinutog pogleda i glasa dugo obraća narodu. Predsjednik ne objavlja ništa. On širi maglu oko sebe i govori da mu je mnogo teško i da je nikad teže, ali da će da se bori, ali da su oni mnogo jaki, a mi smo mnogo slabi, ali ipak izdržavamo i tako krug. To traje evo, već koliko godina. I evidentno uspeva kada vidimo da ne menjaju ustaljenu matricu. Možemo li bar sada, ako je već u igri i Kosovo, da vidimo odgovorno ponašanje ljudi iz vlasti? Možemo li da čujemo šta je istina? Ne možemo da čujemo istinu zato što nema podsticaja da političari govore istinu. Oni mislim ne samo ovi političari, nego i generalno svi u nas poslednjih 30 godina prosto a ne postoji odgovornost za ono što se izgovara i radi, tako da nema podsticaja da oni promene svoje ponašanje. Učvršćivanje lične vlasti u situaciji kada ta lična vlast ima problem sa međunarodnom situacijom. Znači ona nema problem ovde unutra, ona preko svojih medija, preko zarobljenih institucija sasvim dobro kontroliše situaciju. Ono što je problem za ovu vlast u stvari jeste međunarodni položaj i njeno pozicioniranje sada između Rusije i Evrope. Sve se to radi da bi se sledeći put dobilo 60% na nekim budućim izborima i kažem još jednom, jedina institucija u ovoj zemlji koja postoji je Aleksandar Vučić. Ali u ovoj zemlji žive i građani. Kako oni da shvate šta se dešava? Mi imamo formalno građane, suštinski mi nemamo javnosti. I upravo ovakvi mediji, sva ta kuknjava, znači, cenzurisani mediji u stvari služe da kod najvećeg dela stanovništva prosto stvore situaciju da oni ne moraju o ničem da brinu, odnosno da jedino čemu treba da brinu jeste šta će biti sa Aleksandrom Vučićem, jer je on garant svega. A ako se neko i zabrinuo šta je sa Aleksandrom Vučićem, jer ga danas nije bilo nigde, evo utehe. Obratio se onima koji prate društvenu mrežu Instagram. Brzinski napravljen spot, ali služi svrsi do nekog novog, ekskluzivnog obraćanja naciji. Možda eto, već sutra. Državu doživljavam, našu zemlju, našu Srbiju doživljavam kao nešto što volim najviše. Zato moramo da se borimo, zato nam je potrebno da
dobra energija. Zato nam je potrebno da nastavimo da radimo dobro da bi Srbija bila uspešna. Ja se ponosim, volim Srbiju, dičim se Srbijom. Ja vas pozivam da upoznate svoju zemlju, da volite Srbiju. Živela naša lepa i najlepša Srbija! Jasmina Dubrilović, Televizija Nova.